Ljudi, post toliko dugo vremena nastajem sa klipovima gdje Krile testira Brawl Stars mitove. Pojaš kanalu, ja sam Krile i dragi moji ljudi, znači OMG, bukvalno, ovaj video će biti predzadnji, zašto ću vam bukvalno u ovom videu nastaviti serijal gdje Krile testira Brawl Stars mitove, dragi moji ljudi, odnosno ja, prošlo je mnogo vremena od kad nisam radio to, dragi moji ljudi, ja mislim da je to bilo pre 6 mjeseci, bukvalno, tako da, to je bio ovaj ovdje video, dragi moji ljudi, kao što možete vidjeti, tako da, sve ćete vidjeti sam sti u ovom video, samo prema što počnemo, želio bih vam reći da obavezno ostavite lepi like, i sad da mi se subscribe-ujete na kanal i uključite zvonce da pustite naredni video, tako da, bez ikog da je smaranja, krećemo u video. Počinjemo, dragi moji ljudi, i odmah krećemo testiranje Brawl Stars mitova. Prvi mit mi je dao lik koji se zove Roblox, čudno ime, ali rekao je, posmatraj Krile Colonel Ruffsovu radnju kada bukvalno ubacuje pištolj u džep. Samo posmatraj to, ništa više toga neću reći jer se desiti nešto strašno. Okej, dragi moji, bukvalno sad ću da uđem u Colonel Ruffsa i da ništa je to fazon, iskreno nemam pojma, tako da evo, posmatram ga i okej, bukvalno bacio je svoj pištolj kod sebe, dragi moji, tako da ono, oh my god, čekaj, on nema pištolja kod sebe, dragi moji, da Marshall Ruff da vidimo, dragi moji ljudi, bukvalno ima zlatni pištolj, ubacio je kod sebe u džep, tačnije mjesto gdje se stavljaju revolveri, ali nema pištolja, oh my god, ljudi, ne mogu da verujem, ali iskreno, ovaj mit je tačan, odnosno radi. Sljedeći mi, dragi moj, nam poslao Nikola i on je rekao, brkovi od grifa su zapravo obrve od Bibi. Oh my god, ljudi, bukvalno da vidimo, znači ovo su grifovi kao možete brkovi i ništa specijalno, ali kada odemo u Bibi, dragi moj, ljudi, default Bibi, ček? Šta, dragi moji ljudi? Oh my god, bukvalno, znači ne mogu da verijem da su zapravo brkovi od grifa i Bibine obrve, jedno te isto. Oh my god, ljudi, ovaj mit je definitivno tačan, odnosno radi. Sljedeći mit nam je poslao Filip, dragi moj, rekao kada Penny bukvalno ispali svoj super u trenutku kada bukvalno Meg spalje svoj super, izdaće joj specijalnih 4000 healtha, dragi moj, sada, pošto ja bukvalno nažalost nema Meg i ne mogu to bukvalno da vam pokažem, pronašao sam to na internetu jednog nemačkog youtubera koji to radio, dragi moj ljudi, i da, taj fora radi, odnosno ta fora radi, zapravo lol, nemam da pričam, pogledajte kako to izgleda, dragi moj, definitivno radi, tako da, ono, ovaj mit je tačan. Četvrti mi, dragi, nam dolazi od Vralvi ili ne, nikoga drugog nego našeg finog, dobrog Maksima, dragi moj, rekao je, krasik ispali svoj atek u trenutku toga dok neki lik leti kroz vazduh, slomit će i kosti i zidove i srce nalazi iznad njega. Da vidimo, dragi moj, znači, oh my god, bukvalno ovo radi, pogledajte, slomio se ispod sebe, oh my god, definitivno, stvarno ne znam kako da reagiram, šta dugo da kažem, osim toga, Maksime, ovaj mit je tačan, odnosno radi. Sljedeći mit ne bukao poslao lik sa još čudnijim imenom, zove se Google nalog lol, ali se mu rekao je, kada bukvalno igrate u knockoutu i kada vas neko ubije, morate imati dobar timing kako biste uspili da ispalite pin iako ste mrtvi. Tako da, sad ćemo to da testiramo, dragi moji, bez ikog da je smaranje, znači, oh my, ček. Oh my god, ljudi, radilo je, oh my god, to je to, reše bre, ja sam najveći ovo ono lol, izvinite dragi mi se previše cringeli, radilo je, samo morate biti previše dobro uštimovani i da, ako niste znali, ovo mi je 33. pokušaj lupa, možda, pa 5. sigurno pokušaj, dragi mi, tako da, treće vreme to da uspete, ali sve u svemu radi. Sljedeći mit je bukvalno od lika sa brutalnim imenom, zove se KrileFP i bukvalno rekao, kada gledate animaciju od PM koja je bez skinova, njena ruka bukvalno baguje, tako da, dragi moji ljudi, kratak mit, sve jasno, sad ćemo da ga vidimo, znači default PM, oh my god, dragi moji ljudi, zapravo, da, kada malo usporite, vidi se da je kablo u kojoj se nalaze svi ti metkovi, zapravo metal, baguje, ali se teško primećuje, vidi se samo kad se uspori, tako da, hajde, dobro, možemo reći donekle da je ovaj mit tačan, odnosno da radi. Sljedeći mit nam je poslao Marijan, dragi moji ljudi, bukvalno je rekao, kada igrate sa dve Rose, kada skače jedna iznad druge, ona će bukvalno početi da baguje, odnosno osjeća u vazduhu i neće moći spustiti na zemlju. Sad ćemo da vidimo, dragi moji, bukvalno dolazimo do ovog ovdje dela i ono, sad će bukvalno skoči. Ništa, dragi moji, čekaj, moći ću to ponovim još jednom. Bukvalno se ništa ne dešava, dragi moji, nažalost šta ćete, nekad se dešava je to da mi pošaljete mitove ili su ukinuti iz razloga što ih su preselili obrisali, pošto prosto ne rade, dragi moji, sve sve mi hoću da vam kažem da nažalost ovaj mit nije tačan, odnosno da ne radi.
Sada, dragi moji, bukvalno smo došli do previše OP glitchova koji će vas bukvalno zadiviti kada je budete saznali i vidjeli, dragi moji ljudi. Lik koji nam je ovdje dao se zove tri tačke, glupo imali rekao je Krile. Kada igrate sa LoL-om postoji novi glitch koji bukvalno radi sve, znači nikakav glitch nije, ali zapravo kada gledate replay gdje ste bukvalno igrali, vaš super će bukvalno stajati, neće se kretati. Okej, dragi moji, bukvalno pošto ja nemam LoL-u morat ću gledati gameplay od nekih youtubera koje sam bukvalno uspio nađe na internetu, dragi moji, tako da ne znam stvarno da li će to raditi, pošto LoL nemam, vidjet ćemo kako taj youtuber igra, da li mu je radio, pošto s njim vidio tu temu, sigurno ćemo raditi, tako da, dragi moji, gledamo taj gameplay, okej, kao što možete vidite, oni se bukvalno biju, da, okej, biju se nekapiran, dragi moji, koji je ovdje fazovan, iskreno, biju se sve u svemu, mrze se, ne znam sam šta da kažem, dragi moji ljudi, ali, oh my god, bukvalno, LoL-a stoji, baguje, ne radi, šta? Šta je ovo, dragi moji ljudi? Oh my god, zapravo, gledajte ovo, bukvalno ne kreće se, ništa ne reaguje. Oh my god, gledajte, ovo je stvarno već neki OP glitch, dragi moji ljudi, ja ne vjerujem, gledajte. Znači, oh my god, bukvalno ljudi, gledajte kako je brutalan glitch. Evo ovdje stoji na sredini i ne mrda se, bukvalno, sve svemu. Šta drugo da vam kažem, osim da je ovaj mit tačan, odnosno da radi. I posljednji mit za ovaj video, dragi moji, nam bukvalno dolazi od lika koji se zove Marko, tako da fazon je što rekao Krile, kada bukvalno ukcaš ime u svom, oh my god ljudi, kada ukcaš bukvalno ime Tomar 753, uspjet ćeš da dobiješ bilo kog brawlera kojeg želiš ili bilo šta to poželiš u igrici, jer je to bukvalno stvar koja meni dala brawlera samo 600 trofeja, dragi moji ljudi, bukvalno. Ovaj mit ne moram da testiram, ne pada mi na pamet da testiram, dragi moji ljudi, iz razloga što je to fake, verovali vi meni ili ne. Bukvalno svi ti kodovi Brawl Stars koji daju bukvalno legendarnog brawlera ili Amber ili bilo šta, dragi moji ljudi, jednostavno su fake, ne rade. Bukvalno su samo izmišljotine na pomoću kojeg svi oni tamo koji to izmišljaju mogu da zarade pare i da se bukvalno naprave popularnost. Ovaj ovdje video, dragi moji, sam ja snimio i razradio celu bukvalno, hajde da kažemo, istoriju tog koda, da sam detaljno objasnio zašto ne radi, kako radi i kako to možete dobiti brawlera ili stvar koju želite u Brawl Starsu, dragi moji, tako da ozna ga pogledajte. I ovaj mit nije tačan i ne radi, tako da ozbiljno pišite da vam se video svideo. I to bi bilo to za ovaj video. Tako da, drkam bio se za ovaj video, ja sam se on svideo bio znin ko jeste, ostaje lepi like. Subscribe se kanal i uključite zvonce, pusti je naredni video. Tako da, to bilo sve za ovaj video, a mi smo neki od narednih klipova. Pozdrav, dragi moji ljudi.